Stigli smo i do Kucure, do familije Munić. Iskoristili priliku da zabeležimo kadrove setve, da razgovaramo sa domaćinom Srđanom Munićem. Iako je bilo hladno vreme, ovi ljudi završili su dobar deo setvenih radova na svojim njivama. Tako da je završena setva suncokreta, a u toku je setva posljednjih hektara kukuruza. Evo šta nam je u razgovoru na temu ovogodišnje setve rekao Srđan Munić. Mi smo krenuli prvo setvu suncokreta iz jednog prostog razloga, zato što je on prilagodljiviji tim nižim temperaturama. Međutim, ispostavilo se da je to zaista bilo dobro što smo uradili. Počeo je da izlazi, da niče, tako da posle 29. marta smo krenuli. Posle setve suncokreta nastavili smo kukuruz. Kao što se može vidjeti, sada na ovoj parceli sejemo kukuruz. Biće zastupljeno tri hibrida. Ovdje je naš neki mini ogled. Biće dva hibrida od Dekalba, jedan hibrid KVS-a. Svake godine mi pravimo oglede za nas. Nikad nismo imali priliku da stavimo na jednu parcelu sve i nismo mogli tačno da odredimo šta je tu, koji hibrid je bio najbolji u toj godini, ali evo sad ćemo imati po 21-2 jutra na ovoj parceli od sva ta tri hibrida i nadamo se uz Božiju pomoć da će to sve da bude kako treba. Nema tu, to je neki šablon koji se radi, mora znači prvo da se osnovno đubrivo da se primjeni u jesen, da se poore zimsko, zatim idemo dva spremanja, znači zatvaranje vlage, posle toga ide razbacivanje ureje, unošenje ureje i opet predsetvena priprema i setva. Posle toga ide zaštita, ali i Božija pomoć samo. Što se tiče gustine setve, idemo negde na 20 do 21 cm zrno od zrna, biljka od biljke, znači nekih 5 biljaka u 1 metar. Dubina setve je sad u zavisnosti od vlage. Trenutno imamo dovoljno vlage, tako da smo poplićili malo, ne moramo da tražimo tu vlagu u plitku, znači idemo na nekih 3 do 4 cm, a iz prostog razloga i zbog ovog hladnog vremena da nam bude u tom plićem sloju gdje je toplije, znači koji će pre da se zagreva i pre da može da izađe kukuruz napolje. Znači dajemo maksimalno da bi mogli maksimalno i da iskoristimo, ali zadnje dvije godine smo imali vrhunske prinose i preko 8 tona po katastarskom jutru je bilo kukuruza. Ove godine očekujemo, ne mora toliko da bude, ali nek bude manji prinos. Hladno je za sve kulture, pa i sami vidimo, i svedoci smo, kao što smo i malo pre rekli, da je zaista proleće nesvakidašnje. Znači ja ne pamtim ovo proleće, ovakvo proleće zadnjih 15 godina sigurno, ali nismo imali šta da čekamo, krenuli smo u setvu pa šta bude. Setvena struktura se zasniva na tri kulture, to je pšenica, do duše. Četiri kulture, pšenica, kukuruz, suncokret i pomalo paprike ubacimo svake godine. Pa setva iz godine u godinu skuplja. Sami smo svedoci da je urea skočila od jeseni do sada, ne znam ni ja sad već koliko, samo skače gore, semena su otišla, sve otišlo gore, tako da možda nekih 20% je možda setva skuplja, ali to je svake godine tako. Svake godine ide gore. Međutim, ova godina će ispasti dobro i prošla, zato što su cene poljoprivrednih proizvoda otišle gore. Tako da će moći da se balansira. Pa cenovno ratarske kulture imaju sada dobru cenu. Nešto se priča već na zeleno da će suncokret da izađe na nekih 50 dinara, možda i jače. Žito isto se priča nekih 19,5, kukuruz 19 na zeleno sa terminska. Juče sam imao neku ponudu, tako da ne zna čovjek ni sam šta bi radio. Sad ovo je sad velika kocka, ali pratit ćemo, imamo još dovoljno vremena do jeseni, pratit ćemo šta ćemo i kako ćemo, ali ako budu neke korektne cene, mislim ovo za suncokret je za sada dobra cena, nikad nije dosta, ali mislim da je ovo korektno. Pa to u zavisnosti sve, ja sam uzeo i na AgroRok i nešto sam i platio, ali u suštini najviše uzimam na AgroRok, na zaduženje. Je li tako bolje ili imati svoj keš? Pa bolje je uzimati u kešu, jeftinije te izađe. Zašto su ti ovako linije prave ovako lepo? Pa to smo zahvalni firmi Livona koja je ugradila u ovaj traktor GPS navigaciju sa greškom od 2,5 cm i mnogo nam olakšava rad
ne idemo brzo, idemo nekih 6,5 km na sat, sejemo i možemo da radimo i noću. Imamo dosta površina, radimo negde oko preko 300 jutara zemlje, tako da ipak nam je bilo potrebno da bi mogli sve to da stignemo. Mnogi kažu idete sporo. Pa, znate kako, ova mašina je projektovana da ide tom brzinom oko 6 km na sat, tako da ipak mi to pratimo da to bude, a i pokazalo se u sklopu da je ta brzina idealna, 6 do 6,5 km na sat. A da bi dobili kompletnu sliku porodice Munić, želeli smo da ovu našu priču upotpunimo i sa drugim pitanjima. Pa evo kako je to izgledalo kada smo uslovno rečeno rešetali pitanjima našeg vrednog mladog domaćina Srđana Munića. Pa poljoprivredno gazdinstvo Munić je nastalo na osnovu dedinog zalaganja i rada i stvaranja, tako da sam to zavoleo od malih nogu, sa njim sam stalno bio i nastavio sam ovo da radim. Ja mislim da bi on sad bio ponosan da vidi koliko smo mi napredovali i kako se radi. Mislim da je to sve usavršenije dosta nego kako je on radio, ali izgleda mnogo lakše, mnogo je to jednostavnije su mašine. Evo sad, na primjer, ovaj traktor posjeduje GPS navigaciju koju deda nije mogao da razmišlja o tome. On je sejao na markeri koji ljudi danas seju, prate, a ovo radi samo posao. Kako ste opremljeni? Što se tiče mašina, opremljeni smo, imamo mašine da završimo sve naše poslove koji su na našem gazdinstvu zastupljeni. Moglo bi tu da se doda novih mašina još, ali polako, shodno vremenu, godinama, rastu, površinama i svemu, bit će. Ima li para u poljoprivredi? Ima. Svi kukaju nešto, ali ima para. Sasvim dovoljno, nema tu sad nekih megalomanskih para i nešto, ali vidi se to i po mašinama, šta ljudi kupuju i kako to ide, ja vidim i po sebi. Dosta sam mašina promijenio i mlad sam, mislim da sam dosta uspeo već u životu, a kamol gde je još. Konkurišem i na pokrajini, konkurišem i na ministarstvu. Nekad prođemo, nekad ne, u zavisnosti kako kad imaju oni te bodovne liste i te, tako da ali u suštini prolazimo, 95% prolazimo na svim konkursima. Pratiš li konkurs? Pratim, koliko sam u mogućnosti, koliko imam sredstava, toliko pratim. Što se tiče mladih, trebali bi da razmišljaju, a ne samo o poljoprivredi i svim ostalim delatnostima, ali ne može da razmišlja o poljoprivredi onaj koji nema neki uslov za to. Koji ima god neki uslov, neki traktorčić, neko parče zemlje i nešto, trebao bi da zasuče malo rukave i da radi na tom poslu. Koliko toliko. Kao što smo i malo pre rekli, to je ušlo negde pod kožu od malih nogu. Od malih nogu sam sa dedom bio stalno u traktoru i zavoleo sam to. Jednostavno ovo mi je, ja ne znam, ja drugi posao ne bi znao da radim. Ne bi se snašao u drugom poslu kao što se snalazim ovde. Zato sam se i odlučio za ovaj posao i uživam u tome. Ovakvi ljudi su vrednost Srbije. Oni su ti koji obezbeđuju hranu i prema kojima država mora da ima naklonost u svakom pogledu. Danas podržati poljoprivrednike znači podržati Srbiju i njene napore da u vreme valjda najveće krize u poslednjih desetak godina ima hrane za celokupno stanovništvo kao i za izvoz. Da zaključimo, Munići su familija za ponos i diku kako Kucure, Vojvodine, ali i cele Srbije. I kao takvi zaslužuju da im odamo najveće priznanje za sve ono što rade i što će raditi na planu poljoprivredne proizvodnje. Munići, svaka čast!